Na tom mestu gde Drina izbija celom težinom svoje vodene mase zelene i zapenjene iz prividno zaklopljenog sklopa crnih i strmih planina, stoji veliki skladno srezani most od kamena sa 11 lukova širokog raspona. Taj veliki kameni most, skupocena građevina, jedinstvene lepote, kakvog nemaju ni mnogo bogatije i prometnije varoši, jedini je stalan i siguran prelaz na celom srednjem i gornjem toku Drine i neophodna kopča na drumu koji veže Bosnu sa Srbijom i preko Srbije dalje. Lepa ideja je krenula od Anite Panić, autorke teksta, a onda smo se Marko Misirača, reditelj, i ja našli pred velikim izazovom da to nekako pretočimo u pozorišni izraz, jer Anita je ipak više radila na televiziji i filmski je pisala taj scenarij. Naravno, najveći izazov je bilo to da se pozabavimo biografijom Dučićevom. I onda smo se odlučili za jednu formu koja bi bila u nekom smislu pomalo iznenađenje i za one koji bi očekivali da Dučića predstavimo u onom blistavom svetlu, u diplomatskom modelu itd. itd. Mi smo se odlučili za trenutak dramaturški kada se zatekao u Americi početkom Drugog svetskog rata kod svog rođaka, sam, daleko od otadžbine, bez svojih stvari, znači van svoje kuće. Eto, jedina povoljna situacija bila da je bio kod tog svog rođaka Mihajla. I zatičemo ga u tom trenutku kada, daleko, dakle, od otadžbine i sam i van funkcije diplomatske, a i u pesničkom smislu je bio vrlo, vrlo rezigniran. Dakle, jedan Dučić koji je u nekom smislu u situaciji da podvuče liniju. Šta je, u jednom trenutku i maltene i kaže da do sada nije osjećao breme godina, ali kako je kročio u Ameriku, shvatio je da i to breme nosi. Gospodine Kneževiću, mi prisustvujemo ne samo katastrofi jedne države, nego i rasulu jednog naroda, jednog društva, koje je u svakom pogledu moglo biti uspešno. Jeste, gospodine Kneževiću. Pa kako da se ne nerviram? Vi ne razumete koliko je meni teško ovde, u Americi. Daleko sam, sam. Alo, gospodine Kneževiću, jel me čujete? Prvi put je izvedena, pošto je to bilo pod, kako bi se reklo, patronatom Kancelarije Republike Srpske u Beogradu i urađena je za godišnjicu Dučićevu, a onda smo nastavili da igramo i po Srbiji i po Republici Srpskoj. Bili smo i u Kanadi i u Mađarskoj i u Grčkoj i imamo nameru još to da igramo. Zapravo igram dva lika, ali ovaj već je Jovanka Jovanović, ona je bila najveća ljubav Jovana Dučića, imali su zajedno i sina, a kasnije se pojavljam u tom liku dame koji negde treba da obuhvati sve druge Dučićeve ljubavi i oba lika su nekako kao neko snoviđenje, on se toga prisjeća šta je propustio u životu i šta je uradio kako treba. Bavim se glumom od 5. i 6. godine, ovaj, dugo sam bila u tom beogradskom pozorištu Dado. I pa tako, radila sam nekoliko profesionalnih predstava, nekoliko serija, filmova, ali u principu sam na početku karijere, pa tako da tek će se videti. Ja igram pomoćnika Jovana Dučića, zapravo momak koji se našao tu, koji je rođen u Americi kad je on, gde je on proveo poslednje svoje godine. Ja sam neko ko je tu, eto, da mu se nađe pri ruci, da mu pomogne, a opet sa druge strane i da sluša lekcije o životu, o ljubavi, o smrti i tako dalje. Podsetio sam se, ja jako volim poeziju, tako da sam se podsetio nekih njegovih pesama, dosta sam naučio o ljubavi, o životu uopšte najviše. Moj trenutak,
Sjajna moja reč u šumu, moj korak i bludnja. Samo si lepota koliko si tajna i samo istina koliko si žudnja. Ostaj nedostižna, nema i daleka, jer je san o sreći, viši nego sreći. Budi bespovratna kao mladost, neka tvoja sen i eho budu sve što seća. Srce ima povest u suzi što leva, u velikom bolu ljubav svoju metu, istina je samo što duša prosneva, poljubac je susret najveći na svetu. Od mog priviđenja ti si cela tkana, tvoje plašt sunčani od mog sna ispreden. Ti beše misao moja očarana, simbol svih taština porazan i leden. A ti ne postojiš, niti si postojan. Rođena u mojoj tišini i čami, na suncu mog srca ti si samo sjala, jer sve što ljubimo, stvorili smo sami. Sami. Sami.